I verujem da u Srbiji i dalje postoji spremnost. I postoji u Srbiji nada i htenje. Postoji i obećanje. Moja namera je da opet ne bude nekoliko godina praznih obećanja. Moja namera je da dovršim i ono što je Zoran započeo. Ja ne mogu bez ovih mladih ljudi. Dok obavljam ovaj posao, to će biti moje poslanje. A onda se nadam da ću moći da ga prepustim nekom od ovih mladih ljudi da nastavi dalje.